Ćao svima i dobrodošli na moj kanal. Par puta sam uključivala kameru i uspadaju mi naočare. Pre nego što sam stavila ovu masku, međutim, nije moglo da se snimi. Ne znam da li vam sada smeta buka, komšije preko puta renoviraju kuću. Uglavnom, renoviranje je u toku i galama je, gužva je, ima puno majstora, radi dosta nekih mašina. Sva sreća pa je vrućina na polju, ako uopšte tako može i da se kaže sad u ovom periodu, sva sreća pa je vrućina na polju. Sad će neko da se smeje i ja se smejem, verujte mi, nisam mogla da verujem da ću ovu rečenicu ikada izgovoriti, ali dobro, sva sreća kao što sam rekla, pa je na polju preko 40 stepeni već, a nema još ni 12 sati. Pa sam morala da zatvorim sve terase i prozore, tako da ih manje čujem. Palila sam klimu, otvorena su mi vrata, tako da ovde može da se diše. Nego htela sam, odnosno palila sam kameru, kao što sam rekla, par puta pre nego što sam stavila ovu masku, međutim, sekunda zamenim naočare, jer ove me užasno nerviraju. Evo ovako, ove mi spadaju, klizaju. Ali dobro, nema veze. Navikli ste već na moja izdanja. Hoću samo da vam pokažem koju sam masku stavila, odnosno koju masku u posljednje vreme često koristim. Nju sam kupila u Aleksandru pre, pa možda ima 2 meseca i zaista je često koristim kada nemam neku u vidu maramice. Znate da volim one maskice u vidu maramice sa hijaluronom za hidrataciju uglavnom. Ali ovo je zlatna maska sa lifting efektom. Kupila sam, kao što sam rekla, u Aleksandru. 80 ml je u pitanju. Čestice zlata u ekskluzivnoj formuli. Aktivni kompleks specijalno je kreiran da pruži konstantnu borbu protiv starenja kože. Trenutni lifting efekat je vidljiv čak i kada koža apsorbuje masku. Delovanjima maske koža postaje zategnuta, obložena zaštitnim mikrofilmom. Kolagen, odnosno kolagen je jedan od glavnih sastojaka maske, prodire dublje u slojeve kože, pomaže u povećanju elastičnosti, usporava prevremeno starenje, daje joj prirodan zdrav izgled, vitamin B5 regeneriše, hrani ćelije. Dobro, hidrira i obnavlja kožu lica. Naneti deblji sloj maske na prethodno očišćenu i suvu kožu lica. Ja sam moju kožu očistila tonikom. Zatim umila sam se glicerinskim sapunom, osušila sam kožu lica dobro peškirom i rasporedila sam ovu masku na lice i vrat. Ne znam koliko možete da vidite, ovako ona je baš zlatna, na lice i vrat. Sačekat ću 20 minuta i ove mi naočare spadaju. Nakon toga temeljno isprati lice vodom. Preporučuje se upotreba 2 do 3 puta nedeljno. Nisam je koristila 2 do 3 puta nedeljno. Kao što sam već rekla, često je koristim, ali u kombinaciji sa onim, vidite, potrošila sam možda polovinu, u kombinaciji sa onim maskicama u vidu maramica, odnosno sheet maskama, kako ih već zovu, nisam možda nanela toliko debeo sloj koliko preporučuju, ali mislim da će biti dovoljno. Uvek ovoliko nanesem. I smatram da je to dovoljno. Osjećam blago onako hlađenje i peckanje dok mi je maska na licu. Iskoristit ću priliku dok sedim ovdje, časkam sa vama, da nađem, ali ne znam gdje je. Daj Bože da mi nije iza, ovdje nije, iza telefona, pa ti nije. Evo mi ga tu, da uradim ovim gusama. Pominjala sam vam da koristim ovaj Balain u vidu labela peeling za usne. Vidite, ima ga u DM-u, nije skup, probajte ga, odličan je, stvarno. Uglavnom uveče, kada sednem ispred TV-a da gledam neki film ili neku emisiju, šta već, ili blejim za laptopom, malo samo dok krene, jer on je baš onako grubi suv. Evo ga. Uveče, kao što sam rekla, uglavnom radim peeling usana, ali, evo ga, gledalce. Ali ću sada iskoristiti to dok ćaskam sa vama, odnosno iskoristit ću priliku da to uradim. Ja ga prvo 2-3 minuta ovako grubo trljam po usnama. Zatim kada dovoljno tog proizvoda ostane na usnama, vidjet ćete već i sami kada počnete da ga koristite, kada vidim da se taj gornji površinski sloj, odnosno mrtve ćelije kože kada su se oljuštile sa usana, nastavim sa prstom ovako da lagano
prelazim, već ćete videti kad treba da prestanete, kada počnu da vas peckaju, kao da vam gore usne. Nemojte da iziritirate puno vaše usne. Bolje sutra da ponovite ponovo, nego odjednom, pa da, pogotovo ukoliko su vam puno ispucali i niste dugo radili peeling, nemojte agresivnim metodama to pokušavati da rešite odjednom, nego iz više puta pomalo. Zatim, kao što sam rekla, nastavim sa prstom da radim peeling sa ovim ostatkom proizvoda, odnosno viškom proizvoda koji je ostao na mojim usnama. Ili jednostavno, kao kad nanosite labelo gornju od donju usnu, može i tako. I nekom maramicom. Ili u ovom slučaju imam tu peškirićem, skinuti višak proizvoda. Evo vidite, usne su zaista lepo ispilingovane, lepo iznegovane. Ja ću ponoviti ovaj proces još jednom. A zatim posle toga ću namazati vazelin. Pokazala sam vam, koristim vazelin u obliku grožđane mastinju. Njega sam kupila u Liliju, odnosno Ana mi ga je kupila u Liliju odavno već, ali to se toliko sporo troši, jedno mi ga utašim dole, morat ću da siđem da ga uzmem, ali toliko dobar da ne mogu da vam opišem. Tako lepo neguje usne, hidrira da i daje neki lep sjaj i ostaje na usnama dok ga ne skinete. Ja sam prošle zime imala problem, a prošle sam zime imala problem, navukla sam se na labelo i nisam mogla bez labela bukvalno ni 2 minuta. U svakom džepu sam u kući imala labelo, i u trenerci, i u jakni, i u svakoj čini na stolu. Bukvalno nisam mogla da progovorim ni sa kim više od 2 rečenice da u međuvremenu ne izvadim labelo iz džepa i da ne namažem. I to mi je toliko počelo da mi smeta da nisam znala šta da radim. A nisam jednostavno mogla, osušim se ovako usne, kao da ih nemam, kao da ću da ih progutam bez labela. Ne znam šta ima u tom labelu. Jedva sam se ja skinula nekako sa labela. Uz pomoć, naravno, sjaja za usne. I šta je sljedeće? Naučim se na sjajeve. Tako da je moja čerka meni kupila vazelin, što je mnogo dobra stvar ukoliko imate isti problem kao što sam imala ja. Zato što stvarno kada ga namažete, sve dok ga ne skinete, on stoji na usnama. Nema šanse da vam spadne. Jedino ukoliko ga oližete. Ja nemam naviku da ližem usne. Meni karmini dugo stoje. Nebitno koji karmin. Ja kad uokvirim usne olovkom i namažem ruž, meni bukvalno taj ruž stoji, eventualno ako nešto klopam pa spadne slučajno ili se obri... Dok se ne obrišem, stoji mi na usnama. Tako da nemam taj problem. Sada ću da siđem dole da donesem vazelin, da vam pokažem koji je vazelin u pitanju. Evo me, išla sam po vazelin, samo da vam pokažem koji je vazelin u pitanju. Vidite, ima 20 grama, 20 grama lip terapi za suve usne. Ja ga otvorim, ne pipam ništa rukama, pa ste vidite koliko sam troši. A koristim ga sigurno 4 meseca. A vrlo mala količina je potrebna. I prija, pogotovo posle ovog pilinga. Evo vidite kako je to lep sjaj. E sada nema ove maske, da sam ja stavila malo nekog bronzera ili pudera. I sad je leto. Sasvim vam je dovoljan umjesto nekog sjaja. Dobro, pokazala sam vam koju sam maskicu stavila. Držim je ovdje na polici da mi bude na dohvat ruke. Ena nije bila napolju od 18. juna. Bila je tu ispred kuće, malo na terasi i to, ali nije bila da sam je izvela negde da ja šetam na povodac ili da sam je odvela u nečije dvorište ili ovdje kod komšije imamo, ukoliko ste gledali moje vlogove, znate da u komšiluku imamo jednog malog bišona, onda kod tate mog u komšiluku takođe ima jedna mala pudlica.
baš je nisam dugo vodila ni kod prijatelja naših koji također imaju Yorkija i kod njih često odemo, obožavaju da se igraju. Mnogo mi je žao zato što pominjala sam vam da je imala ciklus, tako da smo je čuvali, još je mala devojčica. Nećemo da je parimo još uvek. Naravno da hoćemo, ali ne još uvek, kao što sam rekla. Još je mala, bar još godinu dana je neka, što kaže moja Ana, tek smo je odgajili malo da svi mi odmorimo. Tako da će Angie danas izaći napolje i pravo da vam kažem, jedva čekam. Ići ćemo kod tate mog malo tamo da se istrči u dvorištu. Baš joj treba. To je to što se tiče prvog uključenja. Odoh, ova maska se već osušila. Odoh da je operem sa lica. Idem da se okupam, operem kosu. I kosa mi je... Nije mi toliko ni prljava, ni masna. Nego, znate ono kad se oznojite pa pokupite kosu u punđicu ili vežete rep ili šnalu, stavite šta god, ona vam se osuši i sad ona nije ona ni masna, ni prljava, nego imate onaj neki bljak osjećaj na glavi. Ja sad imam bljak osjećaj na glavi, tako da odoh da se okupam, osušim kosu, da spremim nešto za klopu i vidimo se posle. Aha, kod koga si došla? Ne znate da se igrate. Da. Jeli? Sad se malo. Pa šta radiš to? Ena? Pa šta radiš to, da li si normalna? Čarno. Dođi. Mir. Ena, sram te bilo, bezobraznice jedna. Neće te voleti više. Neće da ga ugrize. Pa gde može ona da ugrize? Pa gde je to, jorkinski period. Devari zub. Pa je dobro ima. Pa nema ošte. Nema, pa šta ona? Ona samo reži. Zivlja tako. Pa takva je, takav je temperament. Da, pa terije. Ona spava i reži. Da, terije. Ne, besna, dete bi ne mogu da opiš. Ja imam pudlu, isto, 14 godina. I totalno je drugačija. Ja sam prvi put sad imam terijera i meni to sve sad čudno. Da, pa terijeri su tako. Što si ljuta? Ena? Kako je ljuta? Nemoj da budeš ljuta toliko. Sram te bilo. Ali on je uporan. Da, ne odustaje. Ena, daj lopticu. Daj lopticu. Što da, pa to, sad će onda i uzeti. Sram te bilo, daj mi da ti bacim. Vratila sam tigricu kući, da ne bi pojela onog Charlija. Što si bila bezobrazna? Znači, digla mi je pritisak na 300, ako mi verujete. Idem da je okupam i da se sredim. Mislim da je dovoljno za ovaj video. Dovoljno je samo Ena, ne mora ništa ni pre ni posle. Ali, ne znam da ste primetili, ona je u fazonu ne diram te, ne diraj me. Nije ga prva napala ni jednom. Jednostavno ne dozvoljava da joj se priđe i takva je i to je to. I moramo sa tim da se pomirimo. Ona hoće nekada da se igra, ali samo kad ona hoće. I to da trčkara, da se juri. Bilo koje kuće da je u pitanju. Jel se stidiš? Jel se stidiš što si bila bezobrazna? Definitivno ne da na sebe i takva je i to je to.
Hoćemo da se odjavimo? Hoćemo da se odjavimo, dosta su te gledali kako si bila bezobrazna. Ali dobro, meni je najvažnije da ona nije prva njega napadala, samo se branila. I non stop je režala. Ona je režala, mislim, videli ste u ostalom. Odoh da je kupam, zapratite moj kanal ukoliko već niste, lajkujte, pišite komentare. I ljubim vas i volim sve, vidimo se uskoro.